Ovaj cooler smo već testirali i realno znamo što može, ali sada imamo potpuno istu stvar samo u bele verziji. I iskreno pitanje da li to uopšte pravi bilo kakvu razliku ili je ovo samo ista priča u drugom pakovanju, znači u drugoj boji. Jer na papiru sve je apsolutno isto, ali u stvarnom setupu to često nije slučaj. Ovo iskreno nije cooler koji uzimaš zbog performansi. To smo već vidjeli, tu nema ništa novo, odličan je, ovo je više fazom kako izgleda u setupu, jer kada kreneš white build, odjednom kreneš da gledaš stvari drugačije. Nije ti više svejedno šta ubacuješ unutra i ovakve stvari krenu da imaju smisla mnogo brže nego što si očekivao. Ali na slikama ovo izgleda mnogo dobro, ali uživo zapravo još izraženije, zato što kamera ne može da prikaže sve što vidiš. Ja nemam white build pa se ne uklopa savršeno, ali baš zato se vidi razlika kada ubaciš ovako nešto. Ta bela boja je čista, nije žuckasta, ne deluje jeftino, deluje premium i čak i u ovakvom setupu odmah privuče pogled. Nećemo sad ponovno kroz sve, to smo već prošli u prethodnom videu, ali ukratko ekran je dalje glavna stvar ovde. Ogroman je, sveto i baš privlači pažnju. Što se performansi tiče, nema iznenađenja, hladi kako treba i radi tiho kao i ranije, a što se testova tiče, tu se ništa nije promenilo. Ovo i dalje hladi jako dobro. I ono što je meni bitnije, može da bude tih dok to radi. Ne moraš da ga držiš na maksimum da bi dobio dobre rezultate i to je zapravo najveći plus okulera. Ako vas zanimaju tačni brojevi poređenja, to smo već detaljno pokrili u prethodnom videu. Ali, da budemo realni, mane su i dalje tu, kablovi su i dalje malo nezgodni za nameštanje, software je dalje odvojen i to ume da i tekako nervira i montaža je dalje ograničena, nema tu mnogo fleksibilnosti kod creva. Ništa toga nije baš veliki deal breaker, ali treba da se zna. Ako već imate crnu verziju, realno nema razloga da menjate, ali ako pravite novi build, pogotovo ako idete na belo, onda ovo ima mnogo više smisla nego što deluje na prvi pogled. Jer u pravom setupu izgleda baš kako treba i to je zapravo cela poenta ovog coolera. Ne kupiš ga samo zbog performansi, nego zbog toga kako ceo build izgleda. I to je zapravo cela poenta ovog coolera, jer ako već praviš build, realno želiš da izgleda kako treba. I tu ovakve stvari prave veću razliku nego što deluje na papiru. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!